Poštovane kolege, dobrodošli na okrugli sto sa temom nadpredmetni status srpskog jezika. Ovu temu smo kratko odabrali, a u stvari radi se o predmetu srpski jezik i književnost. Zašto nadpredmetni status našeg predmeta treba da bude tema ovog okruglog stola? Mislim da nije potrebno posebno obrazlagati, a i važnost ove teme sagledat će se kroz razgovor naših gostiju. I ja ću sada samo kratko da predstavim naše goste i sagovornike večeras na ovu temu. To su profesor Miloš Kovačević, ne samo kao univerzitetski profesor, već kao predsednik programskog odbora interkatedarskih srbističkih konferencija posvećenih statusu srpskog jezika i književnosti. Zatim, profesori sa katedara za srpski jezik i srpsku književnost u Beogradu, koji su takođe učestvovali u radu interkatedarskih srbističkih konferencija i bavili se na različite načine ovom temom, profesorka Rajna Dragićević, profesor Aleksandar Milanović, profesorka Zona Mrkalj i profesor Boško Suvajđić. Takođe, naš sagovornik će danas biti i dr. Nataša Anđelković, savetnik koordinator za srpski jezik i književnost u Zavodu za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. I trenutno u ulozi domaćina profesor Slavko Petaković kao zamenik predsednika društva i ja, Vesna Lompar, kao predsednik Društva za srpski jezik i književnost. Mi smo odlučili da odgovaramo na određena pitanja, a kako smo došli do tih pitanja, ja ću zamoliti Slavka da nam kratko objasni. Dakle, zahvaljujem. Društvo za srpski jezik i književnost Srbije na svom zvaničnom sajtu objavilo je poziv svim zainteresovanim kolegama da na temu okruglog stola pošalju pitanja koja će biti uzeta u razmatranje. Pristigao je veliki broj pitanja i naravno zbog ograničenosti vremena bili smo prinuđeni da ta pitanja na određeni način grupišemo, da ih ne uzmemo sva u obzir i dakle vodili smo se načelom da danas treba postaviti najfrekventnija, dakle najučestalija pitanja. Rok za prispeće pitanja bio je 20. januar u podne. Zahvaljujemo se naravno svim kolegama i koleginicama koje su poslali svoja pitanja i već možemo da otvorimo današnju sesiju. Možda je prvo pitanje koje je načelno i koje predstavlja određeni svod, pitanje šta se tačno podrazumeva pod nadpredmetnim statusom predmeta i kako je iskustvo u zemljama koje su dale takav status svom nacionalnom jeziku. Ja bih zamolio recimo koleginicu Rajnu Dragićević ukoliko bi želela da nam kaže nešto u vezi sa ovim. Hvala, dragi Slavko. Poštovane i drage koleginice i kolege, čini mi se da ima dosta mistifikacija u vezi sa nadpredmetnim statusom i šta se pod tim podrazumeva i u kojim se to zemljama takav status maternji jezik ima i zato bih htela da nešto kažem u vezi sa tim. Pre svega treba da krenemo, čini mi se, od 2014. godine, jer od tada smo mi počeli prvi put o tome da govorimo. Naime, u Srpskoj književnoj zadruzi je 8. maja 2014. godine održan naučni skup Identitet srpskog jezika i kulture, koji je organizovao profesor Miloš Kovačević. Moj referat iznesen na tom skupu bio je posvećen organizaciji nastave maternjeg jezika u različitim evropskim zemljama. Ideja je bila da se upoznamo i preuzmemo neke dobre primere iz drugih zemalja. Na sajtu Ministarstva za prosvetu Ruske federacije pronašla sam standarde za učenje ruskog kao maternjeg jezika, a kao jedan od dokumenata tamo se nalazi dokument pod nazivom Metodičko pismo o nastavi ruskog jezika kao maternjeg. U tom dokumentu stoji da ruski jezik kao školski predmet ima nadpredmetni status i da je to važno ne samo zbog statusa tog predmeta, nego je važno i da oni koji sastavljaju planove i programe moraju to imati u vidu i da takve sadržaje taj predmet mora prosto sadržati. Evo šta se je tamo navedeno kao argumentacija za nadpredmetnost. U dokumentu piše
da maternji jezik utiče na formiranje najvažnijih opšteobrazovnih veština i govorno-misaonih aktivnosti, a to su komunikacijske, intelektualne, informacione i organizacione. Po tim komunikacijskim stoji sledeće. Dakle, maternji jezik utiče na formiranje svih vrsta govornih aktivnosti, osnova kulture, usmenog i pisanog izražavanja. Pod intelektualnim aktivnostima navedeno je sledeće, da maternji jezik pomaže u razvijanju sposobnosti za poređenje i kontrast, korelacije, sinteze, generalizacije, apstrakcije, vrednovanje, klasifikacije. U vezi sa tim informacionim mogućnostima koje nudi maternji jezik, navodi se da utiče na formiranje sposobnosti izdvajanja informacija iz različitih izvora, sposobnosti rada sa tekstom, sažimanja teksta i tako dalje. Organizacione utiče na formiranje sposobnosti da se formuliše svrha aktivnosti, planiranje aktivnosti, vršenje samokontrole, čak i to stoje, samoprocene i samoispravljanje. Dakle, svemu tome služi maternji jezik i nastava maternjeg jezika. Posle tog skupa, to jest na kraju tog skupa, kolege su odlučile da inicijativama koje smo popisali i poslali ih Ministarstvu prosvete na tom naučnom skupu u Srpskoj književnoj zadruzi, pridružimo i inicijativu o dodeljivanju nadpredmetnog statusa predmeta srpski jezik i književnost. Ovo je važno da se naglasi, jer iz formulacije pitanja koje nam je postavljeno i koja inače stižu do nas, zaključujem da neke kolege misle da maternji jezik ima status nadpredmetnosti u mnogim zemljama. Međutim, nema ga. To se odnosi samo na Rusiju i možda na druge zemlje bivšeg Sovjetskog saveza. Na koji način su Rusi iskoristili takav status svog predmeta? Tako što od prvog razreda osnovne škole pa do kraja srednje škole imaju razdvojenu nastavu ruskog jezika i književnosti. Odnos između broja časova jednog i drugog predmeta razlikuje se od razreda do razreda, ali ukupan zbir uvek je 9 ili 10. Ujedno, Rusija, Belorusija i Ukrajina, koji imaju potpuno isti princip u vezi sa tim brojem časova i imaju ovakvu organizaciju nastave maternjeg jezika, imaju najviše časova maternjeg jezika u Evropi. Dakle, ona priča o nekim zemljama kao što je Francuska i ne znam koje još zemlje koje imaju ogroman broj časova, nije baš sasvim tačna. Tačno je da od 1. do 4. razreda osnovne škole u mnogim zemljama postoji veći broj časova, ali kasnije baš nije tako. Najviše časova ima upravo Rusija. Iako se mnogi ne slažu sa mnom, ja mislim da bi prvi korak mogao biti i kod nas razdvajanje nastave srpskog jezika i književnosti, a zatim uvećavanje nedeljnog fonda časova iz oba predmeta na po 4 ili 5. Nemoguće je, čini mi se, inače postići 10 časova nedeljno bilo kojeg predmeta, a da svi ostali imaju 2 ili 3 puta manje. Ali ako se naš predmet podeli na 2, a zatim se njegov nedeljni fond poveća na 2 puta po 4 ili 5, mislim da bi ideja bila izvodljiva, kao što se na ovaj ili onaj način uvek pronađe mogućnost za uvođenje novih predmeta. Prosto mi kao imamo 4 časa nedeljno, ali u stvari mi imamo 2 predmeta po 4 ili 5 časova nedeljno. Eto toliko, to bi otprilike bio odgovor na to pitanje. Hvala vam. Dobro, hvala Rajni. Ja ću sada prosto morati da pitam da li neko u vezi sa ovim pitanjem još nešto ima da doda ili da idemo na sledeće pitanje. Profesor Miloš Kovačević. Po jednu rečenicu, ova ideja o razdvajanju je stara ideja, ali nju je društvo nažalost odbilo. A mislim da u ovom trenutku povećanje i za jedan predmet unutar samog nastavnog je mnogo teže nego obezbeđenje nadpredmetnog statusa. Mislim da se nadpredmetni status jednostavno mora obezbijediti i da ima on danas dvije vrlo značajne osnove, znači 2 uporišta. Jedno je uporište Zakon o očuvanju srpskog jezika i ćiriličkog pisma, a u tom zakonu stoji zapravo da je srpski jezik i književnost da je osnovni identitetski zapravo predmeti i da se oni moraju zakonski zaštititi. To je jedna stvar.
Zakonska zaštita zapravo podrazumijeva, ako malo bolje, pošto ćemo se kasnije vratiti na to, podrazumijeva da ne možemo skraćivati gradivo tamo gdje, na primjer, kanon podrazumijeva toliko i toliko, nego jednostavno moramo u samome zakonu dobiti nadpredmetni status, a vrlo je lako unutar onda nadpredmetnog statusa raspravljati o ovim pitanjima koje ne bih ja danas otvarao, o pitanjima da li treba da se razdvoje dva predmeta ili treba da dobijemo taj status na jedan ili drugi način. Ja mislim zapravo da je najbitnije u svemu ovome da nadpredmetni status ne podrazumijeva samo ovo što Rusija podrazumijeva, iako je to zakonski kod njih tamo, nego podrazumijeva nadpredmetni status zapravo onoliki broj časova koji pokazuje, hajde da kažemo, sve ono što podrazumijeva srpski jezik i književnost kao nacionalno najbitniji predmet unutar čitave nastave. I treba se zapravo za to boriti, treba da se uđe u zakon, to mora na neki način, mora dobiti svoje mjesto u zakonu, a onda ćemo mi vidjeti na koji način će i društvo i svi ostali, na koji način će se to, hajde da kažemo, operacionalizirati. Dobro, hvala. Miloš, da li još neko želi? Da, ja, Boško ovde. Pa ja samo ću isto 2 rečenice. Naime, kad je reč o razdvajanju predmeta na nastavu srpskog jezika i srpske književnosti, ja sam se tome protivio i kao predsednik Društva za srpski jezik i književnost Srbije i takođe mislim da je to jedan jedinstveni i nerazlučivi predmet i da nadpredmetni status koji mi tražimo i kao društvo, dakle još i pre 2014. godine i ne samo veći broj časova, nego i status u društvu, se po meni može i mora postići na neki drugi način, a u svakom slučaju naša inicijativa i naš cilj je zaista, i složili se sa profesorom Kovačevićem, da nadpredmetni status uđe u sve prosvetne i zakonske regulative, a onda iz njega proishodi i ono što ćemo se dalje dogovoriti. Hvala. Dobro, kao što je rekao profesor Kovačević, znači temu sada razdvajanja predmeta ne bismo pokretali, da pokušamo da se ipak držimo ovoga što je današnja tema. Ja ću pročitati sledeće pitanje koje je u vezi i sa ovim prvim pitanjem, a ono glasi: koja bi operativna rešenja bila moguća u cilju dobijanja nadpredmetnog statusa? Evo, ako hoće kolega Suvajčić može na ovo da... Da kažemo taman koja su to druga rešenja, pored razdvajanja predmeta. Pa meni se čini da je u stvari sazrela jedna svest o potrebi pa i neophodnosti nadpredmetnog statusa, ne samo u strukovnim organizacijama, ne samo kada je reč o katedrama, o institutima, već mislim da je to i u određenim, i u ministarstvu i u zavodima, i da postoji prosto da smo došli do svesti o tome da je to potrebno. I zbog čega je to potrebno, Rajna je to vrlo lepo navela, ne bih se ponavljao, a čini mi se da postoje određene operativne mogućnosti kada govorimo o tim radnim normama i o tim obaveznim izbornim predmetima i o mogućnostima da se na neki način u tom nekom prostoru dođe do većeg broja časova. I ponovo ću reći, nije samo povećan broj časova ono što čini nadpredmetni status nadpredmetnim statusom. Dakle, suština je u tome da srpski jezik i književnost zbog svih razloga koji su navedeni uđu u zakonsku regulativu i da se onda u operativnom smislu pogleda da li je moguće, da li postoje određene slobodne radne norme, a mislimo da postoje. Veoma je važno i to uvođenje jednosmenske nastave. Čini mi se da je to praktična stvar koja rešava mnoge stvari. Mnoge stvari su već urađene, gimnazije od nacionalnog značaja, instituti i slično. Meni se čini da u razgovorima i sa, kako da kažem, posebno ljudima u ministarstvima, čini mi se da postoji ta svest
i da se traže rešenja. Onoga časa kada nadpredmetni status bude uveden, kao što treba da bude uveden, mi ćemo tražiti ta operativna rešenja. Ona se negde već naziru, kažem, u jednosmenskoj nastavi, u obaveznim izbornim predmetima, u određenim slobodnim normama koja su dobijena eventualno određenim oslobađanjem tehnike, informatike i tako dalje. Meni se čini da tu postoji dosta prostora i da ako se hoće, a mislim da sada svi hoće, da taj nadpredmetni status može da se popuni sadržinom i suštinom, a to znači da naravno to podrazumeva i veći broj časova zajedničkog predmeta. Hvala. Dobro, hvala. Slavko, ćeš ti da pročitaš sledeće pitanje? Naravno, ukoliko nema niko da doda nešto u vezi sa ovim prethodnim. Dakle, sledeće pitanje ima jedan malo duži uvod, a pitanja su vrlo konkretna. Dakle, koleginica iz škole primenjenih umetnosti u Šapcu upoznala nas je sa specifičnom situacijom u kojoj se nalaze škole takvog profila. Kaže ovako, ima status srednje stručne škole. Svi obrazovni profili su 4-godišnji. Svaki profil i svaki razred ima nedeljno samo po 2 časa srpskog jezika i književnosti. Na godišnjem nivou, kada se uzmu u obzir blok časovi i praktične nastave, fond se svede na 68 časova za 1., 2. i 3. razred, dok 4. razred ima 64 časa godišnje, jer se raspuštaju 2 nedelje ranije zbog stručne maturske prakse. Ovako skroman fond je i do sada bio veliki problem, ali dodatne komplikacije se javljaju s uvođenjem državne mature. Dakle, koleginica ima 2 pitanja. Prvo, da li bi se nekako moglo uticati da se našoj školi proširi godišnji fond časova srpskog jezika i književnosti, barem na 3 časa nedeljno? Dakle, kada kaže našoj školi, misli na škole istovetnog profila. I drugo pitanje, da li bi se mogao formirati spisak nastavnih jedinica koje bi se morale uzeti u obzir kada je u pitanju testiranje u okviru državne mature? Cenim da je možda najpozvanija da nam nešto o ovome kaže prvo koleginica Nataša Anđelković. Tako je, hvala Slavko. Pozdravljam sve kolege i profesore i kolege koji prate ovaj sastanak. Najprije bih se, pre nego što odgovorim na ovo vrlo konkretno i vrlo važno pitanje, samo kratko osvrnula na ovo o čemu je do sada bilo reči, da prosto na neki način potvrdimo, odnosno iskažem stav Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja koji zaista svesrdno podržava ovu inicijativu i to je nešto sa čime smo se suočavali i prethodnih godina, kako su se reforme obrazovanja pravile. Uvek je tu bilo nekakvih spoticanja, nikada nismo svi, ni javnost stručna, ni mi svi koji u tome učestvujemo do kraja bili zadovoljni. Problemi postoje i ovo jeste važna stvar koja treba da se realizuje. Ona naravno nije jednostavna, već smo čuli koji tu izazovi postoje. Dakle, ono što će verovatno i prvo biti reči i od strane ministarstva, odnosno ono o čemu se najpre razmišlja jeste ta maksimalna opterećenost učenika, koliki je broj časova, odnosno broj predmeta koji oni mogu na nedeljnom i dnevnom nivou da imaju, ali rešenja postoje i treba na tome da radimo svi zajedno, da se nekako dođe do toga. Znači najpre taj status koji će mnogo toga govoriti, koji će povezati i druge predmete kroz to, druge aktivnosti, isto tako na neki način se doći do toga da tim statusom se zapravo postepeno ulazi u tu situaciju da dobijamo veći broj časova koji ne mora, o tome će se razgovarati, koji ne mora nužno značiti povećanje broja dela koja se čitaju ili drugih sadržaja, možda to treba da bude osnova za nekakav temeljniji pristup i tako dalje, ali to će sve biti jedna lepa situacija kad o tome tek bude moglo da se govori. Naprosto Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja sam tu ne može ništa uraditi, on je deo Ministarstva prosvete, on postupa onda kada Ministarstvo prosvete zatraži mišljenja ili kada se zakon sam promeni. U ovom trenutku zakon je ovakav, Zakon o osnovnom sistemu obrazovanja, i tek kada bude došlo do tih inicijativa da se menjaju zakoni, Zavod će to raditi, ali zapravo evo zajedno smo u tome sa Društvom za srpski jezik, sa svim katedrama i sve što možemo da uradimo
da to od ovih priča već u neke konkretne korake krene. A što se tiče ovog pitanja koleginice iz škole u Šapcu, da, zaista je vrlo interesantno, mi smo se potrudili da ispitamo o čemu se tu radi. Situacija je takva da je ova škola iz Šapca jedina u kojoj se nije dogodila reforma. Poslednji put 2002. su se radile reforme njihovih profila. I po zakonu o srednjim školama, inače, to znamo, je li tako, 60% časova, odnosno predmeta se tiču stručnih, a 40% opšte obrazovnih, gde je i srpski jezik. I on najčešće biva u tom odnosu 3 časa nedeljno, kako bi i drugi opšte obrazovni predmeti mogli da dobiju svoj neki minimalni optimum. Ova škola nije bila uključena u ovaj najnoviji sistem reformisanja, zato što nisu urađeni standardi kvalifikacija i upravo ovih meseci, ovih nedelja Agencija za kvalifikacije Republike Srbije sa svojim timovima radi na tome, dakle formiraju se kvalifikacije obrazovanja i za ovu školu. I zapravo kada se to završe, to će biti u narednih nekoliko meseci, sad ne mogu tačno reći, ne trebamo se na to konkretno i direktno povezati, prosto ti datumi nisu u ovom trenutku još uvek jasni, ali taj proces je u toku i tada će se ova stvar sama rešiti. Dakle, ova škola bi morala, kao i druge srednje škole, da ima taj nekakav procenat, odnosno procenat opšte obrazovnih časova, odnosno predmeta koji se toga tiču, isti kao i druge srednje škole. Tako da je to ostalo jedna malo ovako nezavršena stvar, ali na tome se sada radi i to će se vrlo brzo promeniti. Eto, toliko za sada. Hvala. Evo, pozvao bih i koleginicu Zonu Mrkalj da odgovori na oba ili jedno od postavljenih pitanja. Zahvaljujem, pozdrav veliki svima. Moj zadatak je bio ispred katedre za srpsku književnost sa južnoslovenskim književnostima našeg Filološkog fakulteta da učestvujem u radu komisije koja priprema polaganje državne mature, koja bi potom bila vrednovana prilikom upisa na različite fakultete, odnosno nas se tiče naš fakultet i naše 2 katedre. Tako da će moj odgovor da se veže i za maturu, kako je koleginica bila zapazila šta da se radi sa onim delima koje oni ne mogu da stignu da obrade za ta 2 časa nedeljno, na primer u baletskoj školi ili u nekim drugim srednjim školama gde je i taj broj časova od 3 nedeljno zaista minimalan. Gledajući komentare kolega i one koje je objavio Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja i gledajući neke druge sajtove, primetila sam da je najveće pitanje kolega, odnosno najčešće pitanje, šta se dešava sa delima koja se čitaju u odlomku ukoliko se na maturi pokaže nekakvo pitanje u vezi sa drugim odlomkom koji nije u školi analiziran. Ja sam se veoma začudila na tu vrstu pitanja, ali očigledno da mi prilikom pripremanja bilo kakvih programa ili sadržaja koji se menjaju moramo da navedemo da se dela moraju čitati u celosti, a u praksi se pokazuje u srednjim stručnim školama da deca čitaju isključivo odlomke u čitankama različitih izdavača koji se pritom i ne preklapaju. Reč je ovde bila, na primjer, o Čičagoriju. Verovatno je to, odnosno odnosi se i na sva ostala dela i mi smo bili prinuđeni ispred Društva za srpski jezik i književnost Srbije da napravimo taj najmanji zajednički sadržalac dela za takmičenja koja mi imamo, recimo sad kad je reč o književnoj olimpijadi, srednjoškolci nemaju revidirane programe, a programi za gimnazije su novi programi nastave i učenja i oni imaju sasvim nova dela u svom konceptu. Sve ono što se preklapa kod jednih i drugih kao zajedničko, mi smo zadržali za proveru na takmičenjima. Sve ovo u stvari govori nam upravo ono što je koleginica Anđelković malo čas rekla, da treba da idemo u dubinu, da nije toliko bitna ta širina nego dubina, ali da je važan i minimum, odnosno kanon, pre svega srpske književnosti, u srednjoj školi i dela iz svetske književnosti koje je veoma važno pročitati, jer ako uzrast tog
perioda od 15 do 18 godina ne pročita ono što je naloženo, neće ga pročitati nikad, tako pokazuje praksa i različite istraživanja. Zato smatram, a vezujem se sad i za pitanje nadpredmetnosti našeg predmeta, da bismo praktično mogli da delujemo u nekoliko pravaca. Prvo, a to sam rekla i na izlaganju koje sam imala na plenumu u ovogodišnjem zimskom seminaru, da bi prvo trebalo razmisliti dobro o tome kako se mogu iskoristiti časovi dopunske i dodatne nastave, kojih ima 36 nedeljno, 36 jednih, 36 drugih. Mi znamo kako se učenici pozivaju na dopunsku nastavu, a koji su zainteresovani za dodatnu. Međutim, ovde bi se moglo pojačati to ubeđivanje ili vrbovanje, što su ružne reči, a ja bih pre rekla upućivanje učenika na važnost prisustvovanja i časovima dopunske i dodatne kad je reč o našem predmetu, koji još uvek deluje zruženo osim u filološkoj gimnaziji, to jest gimnazijama filološkog tipa. Druga varijanta, a taj predlog bi bilo dobro da uputimo i ministru i svima onima koji o tome odlučuju, jeste da se predmet jezička kultura ili kultura izražavanja, kako god hoćete, zaista pokaže kao obavezni izborni u apsolutno svakoj školi i osnovnoj i srednjoj. I kao što je to recimo sad građansko vaspitanje, mislim da oko veronauke još to nešto se prelama, nije više obavezni izborni, ali jezička kultura da to postane i to bi opet donelo 36 časova više. A taj nadpredmetni status koji bismo dobili i konceptom korelativnog tipa, umrežavanjem sa istorijom, sa geografijom, sa na kraju i muzičkom i likovnom kulturom, jeste ono čemu sve vreme težimo i prilikom sastavljanja i osmišljavanja programa. I do sada nije se puno uspelo kad je reč o tom povezivanju, zato što u osnovnoj školi recimo mi imamo tematsku obradu dela združeno po različitim konceptima detinjstvo, otadžbina, ljubav, drugarstvo i tako dalje, a u srednjoj je to po hronološkom principu. Naravno, po tom hronološkom principu ne može se usaglašeno razmatrati, na primer, uvek i u svakom razredu ono što je neophodno, a tiče se, na primer, istorijske pozadine jednog dela ili konteksta epohe u kojoj pripada pisac, naročito u ovom novom trenutku kada smo uveli i dela savremene književnosti koja se još uvek ne izučavaju ni na fakultetu, iako je 21. vek već odavno u toku, pošto nam nova akreditacija tek predstoji. Pitanje je da li će se i ta materija moći uvesti, a da nije prošlo 50 godina makar tako od utvrđivanja vrednosti dela koja su dela naših savremenika. Zbog toga treba združeno i na osnovu nekih zaključaka koji su već proizašli iz interkatedarskih konferencija da insistiramo da taj status nadpredmetnosti bude vezan i za korelativne segmente, ali i za uvođenje tog obaveznog izbornog koji je i Boško pomenuo, a isto tako i dodatnog i dopunskog rada na našem predmetu sa đacima različitog uzrasta, što bi onda ozbiljnije angažovalo kolege, ne sad tokom ove pandemije, ali pretpostavljam kad se mi vratimo u škole na jedan normalan način. Eto, ja toliko i ukratko, a nisam još rekla, izvinjavam se što se maturskog ispita tiče, da ćemo, pošto mi kao fakultet nećemo odlučivati o sadržaju tog maturskog ispita, već eventualno kao konsultanti ako nas neko bude pozvao i pitao za bilo šta. Ne znam da li će se ići upravo na to preklapanje sadržaja koji se izučavaju u svim srednjim stručnim i gimnazijama zajedno, pa da će to biti dela koja su obavezna da ih učenici savladaju i potom polažu, ili to uopšte neće biti bitno, zato što koliko sam videla, probna matura ili pilot matura koja je rađena sa đacima
početkom 3. njihovog razreda, ovih sadašnjih maturanata, pokazala je da je reč o testu na kojem se ispituju i jezik i književnost. Znači, ono što je ispitivo test metodom, a znamo šta sve ne možemo ispitati upravo na taj način, tako da ne znam ni kako izgleda struktura tog maturskog ispita i da li se polaže neki esej, da li se brani usmeno i tako dalje, o tome ćemo sve već saznati. Hvala. Dobro, hvala Zona. Imamo u vezi sa ovim izbornim predmetom, imamo jedno pitanje koje se lepo na to, da kažem, nadovezuje, a ono glasi ovako: da li možete da podržite predlog da se u svim srednjim školama uvede predmet kultura jezičkog izražavanja, koji već postoji u određenim obrazovnim profilima ekonomskih i pravno-birotehničkih škola. Time bi se povećao fond časova jezika, veća pažnja bi se posvetila kulturi govora, koja je prilično zanemarena, ublažio bi se broj tehnoloških viškova i reorganizovalo bi se sadašnje gradivo. Evo, možda na ovo pitanje, ne znam ako hoće kolega Milanović koji se bavi delimično ovim pitanjima, da li hoće nešto da kaže? Vrlo rado ću odgovoriti na ovo pitanje, između ostalog zato što mislim da možda malo i naš današnji razgovor treba fokusirati. Čini mi se da je on krenuo u različitim smerovima, a da je povod za naše okupljanje nadpredmetni status srpskog jezika i suštinski problem povećanja časova srpskog jezika. S obzirom da vreme prolazi dosta brzo, plašim se da ćemo razgovarati o svemu drugom, a ne o ovom problemu oko kojeg smo se okupili. Prema tome, ukratko rečeno, i govorim naravno samo u lično ime, kultura izražavanja može kao, rekli bi klinci danas, backup opcija ili kao rezervna opcija ako suštinski plan ne prođe. Dakle, suštinsko, i moram kažem, sada je posljednji trenutak za ovo suštinsko, jeste da srpski jezik dobije nadpredmetni status i da se automatski, a u direktnoj vezi sa time, poveća broj časova srpskog jezika sa književnošću. Sve ovo drugo je sekundarno. Ako ova opcija ne prođe, ako ne prođe sada, neće proći nikada, mi moramo tražiti rešenja tipa kultura izražavanja, neki drugi izborni predmeti, ali ako isto vreme budemo forsirali, govorim, ponavljam, u svoje ime i jedno i drugo i treće i budemo išli na 100 frontova, ni na jednom ništa nećemo dobiti ili ćemo dobiti neku utešnu opciju, po jedan čas kulture izražavanja u nekim stručnim školama, nešto pojeo vuk magarca, od naše borbe nema ništa. Zašto je sada ključni trenutak? Prvo, zato što mislim da postoji politička volja, odnosno da su i političari uvideli da ovo sve ide do vraga sa srpskim identitetskim pitanjem. Pogledajte svaki dan šta izjavljuju Hrvati, šta izjavljuju Bošnjaci, šta izjavljuju svi drugi oko nas. Izračunajte, što je najvažnije, koliko časova maternjeg jezika imaju Hrvati, Bošnjaci, Crnogorci i drugi. I usredsredimo se na ključno pitanje. Mi imamo manje časova srpskog jezika nego Hrvati hrvatskog, Bošnjaci bošnjačkog i Crnogorci crnogorskog jezika. To je pod jedan. Drugo, to postaje, kao što vidimo svakodnevno u našim medijima, ključno identitetsko pitanje. Krnji nam se srpski jezik. Ako nam se već krnji na različite načine, hajde da vidimo šta je jedan od uzroka. Jedan od uzroka je, pa nama se sistemski ukida nastava srpskog jezika, drugima se sistemski povećava. Molim vas, to je identitetsko pitanje. I pustimo zato po strani sada kulturu izražavanja ili neke druge predmete. Hvala koleginici što je to pitanje postavila. Moj odgovor, a volio bi da se još neko osim mene uključi u ovo pitanje, da, treba povećati broj časova kulturi izražavanja ako to bude moguće, ali kao drugi korak. Prvi korak mora biti ono za što sada imamo konsenzus. Sve katedre, ovo je bitno reći onima koji prate naš sastanak, ne nama. Sve katedre za srpski jezik i književnost podržale su ideju o povećanju broja časova srpskog jezika. Srpska književna zadruga, Matica Srpske akademija nesumnjivo će podržati ovaj plan, ali moramo da imamo konsenzus. Moramo imati ogroman, 1000 potpisa
nastavnika srpskog jezika da bi se moglo dalje delovati. To je ono zbog čega smo se mi danas okupili. Da kažemo podružnicama, da kažemo profesorima i nastavnicima, ljudi, hajde da omasovimo naš pokret, jer dok je on elitistički svodi se na katedre i na Srpsku književnu zadrugu, političare to očigledno ne zanima. Ako hoćete uspeh, hajde da omasovimo ovo, da danas pokrenemo inicijativu za potpisivanje jednog predloga za nadpredmetni status, da to bude zadatak naših podružnica. A kao sekundarno, da zaokružimo odgovor na ovo pitanje, da i povećanje predmeta, broja časova predmeta izbornih kao što je kultura izražavanja, ali mislim da je to rezervna opcija, odnosno ona opcija za ne daj Bože. Eto, toliko za sad. Hvala Aco na ovom iscrpnom odgovoru i na vraćanju na temu. Ja mislim da se slažem se naravno sa tim da ovi predmeti tipa kultura jezičkog izražavanja treba da budu rezervna opcija, ali ovde nismo dobili to pitanje, a ja ću ga reći pošto sam ga često čula. Dakle, pitanje je ako mi povećamo broj časova srpskog jezika, od koga će se ti časovi uzeti. Dakle, evo, samo daću ti reč, samo da kažem šta je bila ideja društva. Mi smo naravno na tome negde i zaključili da ćemo posle ovog sastanka svakako sa jednim zaključkom izaći pred naše kolege i to predati ministarstvu, ali smo imali i ideju o tome da je moguće da se ne bismo zamerali sada svim ostalim kolegama, da je moguće možda raditi na promeni takozvane, evo Nataša je to malo pre pomenula, maksimalne opterećenosti učenika. Dakle, može li se taj zakon promeniti da ne bismo navukli odijum svih ostalih kolega koji bi rekli da smo uzeli njihove časove i da tim nadpredmetnim statusom opravdamo mogućnost promene zakona. Eto, to smo i inače planirali da pred kraj ovog sastanka kažemo. A ti sad, Aco, ako želiš nešto da dodaš, evo izvoli. Evo, uključio sam žutu šačicu, govorio sam 4 minuta, sad neću više od 30 sekundi. Tu istu primedbu čuli smo i na prvoj interkatedarskoj konferenciji kada smo ove deklaracije doneli. Molim vas, mi nismo nikakvi lopovi, to treba reći. Nikome mi ništa ne krademo. Znate, mi hoćemo da broj časova srpskog jezika bude onoliki koliki je broj časova maternjeg jezika u drugim državama. To ne treba bude naše. Ne treba profesor srpskog jezika kaže sad ja oduživam od opšte tehničkog obrazovanja. To je problem Ministarstva prosvete. Nemojte da mi glumimo Ministarstvo prosvete. To će oni rešiti ako se dobije nadpredmetni status. Drugo, ima tu onih tehnika o kojima smo govorili, broj računanja časova, časovima, času satima i tako dalje. Znate, kada postoji dobra politička volja, nađe se rešenje vrlo brzo. Ja neću govoriti kako je za neke druge predmete to rešenje vrlo brzo pronađeno, tako što se nekako izjednačio čas i sat i tako dalje i tako dalje. Prema tome, pustite vi tehniku, pustite vi tehnologiju, različite mehanizme. To nije problem o kome mi kao predmetni profesori treba da razmišljamo. Mi treba da razmišljamo da našem predmetu vratimo dostojanstvo i status koji je neophodan s obzirom na političku, identitetsku, svaku drugu situaciju. A to da će se smanjiti broj časova ovoga ili onoga, to je problem Ministarstva prosvete, ne problem nas kao strukovni profesor. Ja ne razumem tu vrstu primedbi koju mi sami sebi postavljamo. Pa to nek postavljaju drugi i nek rešavaju sa drugima. Jer nas neko pitao zašto mi imamo najmanje časova maternjeg jezika u Evropi. Da li nas iko pitao? Pa nemojte se mi pitamo ono što drugi treba da se pitaju. Mi treba da se pitamo ono što je naše pitanje. A naše je pitanje zašto Srbi imaju najmanje časova srpskog jezika u Evropi. To jest najmanji broj časova maternjeg jezika u Evropi. Ja ne razumem zašto mi stalno empatišemo sa ministarstvom, sa ZUO-om, sa nekim trećim. Pa mi imamo naše probleme, svako ima svoje probleme. Mi rešavamo naše, ZUO rešava, evo tu je, hvala Bogu, Nataša, i vidimo dobru volju ZUO-a i ne samo sada i to je jako dobro. Ministarstvo ima svoje probleme i zadatke, ne samo probleme. Hajde da mi pokrenemo naše, pa će ZUO reagovati, pa će ministarstvo reagovati, a nemojte mi da same sebe, da upotrebim jednu ružnu reč, ustrojimo, pa da onda nemaju oni nikakav problem. Jel mi hoćemo nešto ili nećemo? Jel hoćemo povećati broj časova srpskog jezika ili nećemo? Eto, to je jedno retoričko pitanje za kraj. Uključit ću se samo još u vezi s onim jednim pitanjem i neću oduzimati vreme. Izvijem se, evo, kolega Miloš Kovačević bih hteo da prokomentariše.
Pa ovo što je Aco rekao sad, mislim, to je najbitnije. Ja i dalje mislim i stalno od pokretanja te inicijative kažem zapravo da problem nije oduzimanje bilo kome časova. Nije ni problem ni dodavanje ovih časova, nego je problem određenja statusa srpskog jezika i književnosti. Ako se status odredi kao nadpredmetni, i ako se sa time složi ZUO, i ako se sa time složi ministarstvo, vrlo je lako pronaći ili kao obavezni izborni ili dodatni, ali to nije sad pitanje. To se ne pronaći. Sad je pitanje zapravo da se napravi u ovom vremenu, ovo što je Aco rekao i što je nama glavni cilj, u ovome vremenu da se napravi zapravo pritisak da se u zakonu dobije status nadpredmetni status za srpski jezik i književnost. Onoga trenutka ako misli ZUO da on ne može da pronađe, evo na sebe će preuzeti katedre i društvo preuzeti na sebe da pronađe zapravo kako se time obezbeđuje da se nikome ne oduzima ni jedan čas. S te strane zapravo ovako postavljeno pitanje koje je bilo postavljeno i prilikom pokretanja samoga postupka, zapravo ovako postavljeno pitanje jednostavno, kako bi se reklo, hajde da kažemo, ovu inicijativu gura u korpu za otpatke, bukvalno. Ali nije tako. Jednostavno nije tako što je neophodno zapravo da mi prvo zakonski dobijemo taj status, a onda kad se zakonski dobije status, onda je pokriće vrlo lagano u samom planu i programu. I drugo što ja mislim, takođe mislim da se taj status ne dobija proširenjem sadržaja, nego se dobija kvalitativnim izvođenjem samih sadržaja koje sad imamo, jer se u školi stalno govori o preopterećenosti, odnosno o nedovoljnom broju časova za sadašnje sadržaje koje imamo. I ja bih se vratio na ovo što je Aco rekao, zapravo kako mi, a tome ću se vratiti na kraju, kako mi da obezbijedimo u sadašnjem trenutku zapravo taj nadpredmetni status. Hvala. Dobro, evo zamolit ću Natašu koja vidim da je nešto zapisivala dok je ovo, ali samo da kažem da je moje pitanje se nije odnosilo na to šta ja mislim da će neko reći, nego samo da bih pokrenula ovo sada što smo čuli, a sa druge strane mislim da treba odgovoriti i na to da ako se dobije formalno ili da kažem samo deklarativno status nadpredmetnosti, a ne bude se uradilo ništa, to opet neće biti ono čemu smo težili. Zato sam mislila da imamo i varijantu, ovo što je rekao profesor Kovačević, da ukoliko oni kažu mi nemamo rešenje za to, kao što bi ministarstvo moglo da kaže, da mi imamo spremno rešenje za to kako će se taj broj časova povećati. I s tim u vezi sam pomenula promenu zakona o maksimalnom opterećenju i tako dalje. Sad ću dati reč Nataši koja, da kažem, bolje poznaje prilike u drugim ustanovama od nas. Da, hvala Vesna. Pa da, zapravo ispada kao da se nekako vrtimo u krug već godinama, odnosno duži period, a nikako da se nešto konkretno uradi. Sad tu treba samo prosto koji je prvi korak, do koga dolazi koja inicijativa, na koji način postavljena, sastavljena. Ona ne može sada u ovom trenutku, verovatno, nikada društvo bude sastavljeno za ministarstvo, imati nekakav operativni plan, ali je dobro da postoje nekakve smernice zbog kojih bi ministarstvo moglo da na ozbiljan način pristupi rešavanju toga, odnosno dodeljivanju statusa. Mislim da je onda procedura takva da oni formiraju grupu ili šalju ZUO-vu na taj zahtev na davanje mišljenja, pa se onda pretpostavljam to opet vraća ili zajedničkim nekim formiranjem nekakvih radnih tela pravimo sada konkretno taj operativni plan kako do toga dolazi. Prosto, mislim, ne može se govoriti konkretno zato što ovo se sada prvi put dešava i u zakonu ne postoje još uvek, ne postoje, nego nikada nisu ni bile da bismo mogli tačno da odgovorimo šta treba uraditi i koje su to procedure, ali to će se u hodu rešavati, bitno je da to sada krene. Znači, Zavod za unapređivanje obrazovanja, ponovila sam, daje podršku tome, to je nešto što je stvarno u interesu svih nas,
Pa mislim sad ne treba na taj način razmišljati, ali zaista i kolege koje nisu iz naše struke, odnosno iz našeg predmeta, svesni smo svega toga, prosto je to nešto što se tiče prosvete u celini i treba da radimo na tome. Sve što budemo dobili od ministarstva, sve što budemo mogli da uradimo, krenut ćemo u tu realizaciju, tako da neće tu biti nikakvog zastoja, barem što se tiče ZUO-ova u pogledu tih stvari. Rešenje postoji, eto vidjet ćemo sad, ajde sad na ovaj način razgovaramo opet načelno, ali kada bude došlo do sastavljanja tog dokumenta, sve ovo što smo i večeras spomenuli, dakle jednosmenska nastava koja bi bila idealno rešenje, ali slobodne nastavne aktivnosti, obavezni izborni predmet, sve su to opcije koje mogu da doprinesu i da pomognu da ovaj status, kada do njega dođe, ako dođe, a doći će, da se onda to na neki način konkretizuje, odnosno da se operacionalizuje. Tako da imamo, ja mislim, elementa od kojih može da se počne i da se razgovara i da se nešto konkretno uradi. Ja dve reči. Može, da? Da, što se mene tiče... Da, izvoli. Samo ću dve reči da kažem. Znači, mislim da postoji visok stepen jedinstva. Počeo od ovih deklaracija u Tršiću, to na kraju, ova poslednja deklaracija i Nacionalni prosvetni zavod i Zavod za unapređivanje i vrednovanje i ministarstvo i sve katedre su čini mi se, na stanovištu da je nadpredmetni status prvi korak. On ne može biti deklarativan. Onoga časa kada se usvoji nadpredmetni status, on suštinski menja položaj predmeta. Način na koji će ga menjati, o tome ćemo se dogovarati i slažem se sa Acom. Sada je trenutak. Mi tražimo već 10-15 godina veći broj časova. Sada su se stekli uslovi za nadpredmetni status i od toga ne treba odustajati. Hvala. Hvala svima. Evo, kolega Aleksandar Milanović već ide u susret događajima, pošto jedno od pitanja bilo je vezano za to da li treba angažovati nastavnike prilikom sastavljanja peticije podrške ovoj akciji. Aleksandar Milanović je već rekao svoj stav o tome, ja bih ostavio to za kraj kada budemo rezimirali današnji sastanak. Jedno pitanje je konkretno, kaže šta bi nadpredmetni status značio za radnu normu nastavnika? Dakle, koliko bi se uvećavala radna norma, ja pretpostavljam da bi to uvećavalo radnu normu, ali bi istovremeno dovelo i do otvaranja radnih mesta, pretpostavljam, ali evo, dao bih reč kolegi Bošku Suvajđiću da nešto o tome kaže. Ja ne bih, hvala puno, mislim da sam dovoljno pričao i možda bih rekao nešto na kraju. Mislim da je broj radnih normi važan, opterećenje je važno i da se tu može pronaći i prostor za to da se ne oduzima nikome ništa, ali da se suštinski nadpredmetni status potkrepi i izbornim predmetima i opterećenjem i slobodnim aktivnostima. Sve je to taj drugi korak. Prvi korak je nadpredmetni status, drugi korak je na koji način se on postiže. Imamo podršku svih srbističkih katedara i hvala pre svega Milošu Kovačeviću koji je to pokrenuo. To je velika stvar, o tome ćemo na kraju. Dakle, norme će operativno po meni pratiti ono što su te regulative. Dakle, veći broj normi, u pravu si Slavko, znači veći broj zaposlenih i to je sve u cilju poboljšanja našeg obrazovanja. Hvala. Dobro, hvala Boško. Mi smo za ovu priliku izdvojili još dva pitanja. Ovo poslednje je u suštini najvažnije, a ima i jedno koje sad malo na neki način ide van ove teme, ali evo možemo da odgovorimo i na to pitanje. Ono glasi ovako, u stvari više je neka vrsta konstatacije. Možda bi trebalo razmisliti da se u okviru licence, bar za direktore, obavezno polaže ispit iz maternjeg jezika, kao što je to slučaj sa zemljama koje drže do svog nacionalnog identiteta. To jeste u vezi sa onim što je sadržaj naših deklaracija, nije konkretno u vezi sa ovim nadpredmetnim statusom. Da li bi neko želeo kratko da odgovori na ovo? Izvoli, Aco. Samo u jednoj rečenici, hvala koleginici ili kolegi koji je postavio ovo pitanje. Apsolutno bi to trebalo uvesti.
francusko stanje je da svaki nastavnik polaže francuski jezik i da ne idem sad po Evropi. Ovde je barem za direktore, direktori idu u medije, direktori pišu službena pisma, jako često je to pre ogledalo jezičke ne kulture nego ogledalo jezičke kulture. Na tome bi se moralo raditi da bi se prosto dostojanstvo prosveti vratilo u punoj meri. Da li je to moguće, da li je to izvodljivo, neka ostane kao zapisano i neka bude kao tema za naša dalja delovanja. Van društva za srpski jezik ostaje pitanje lektora u našim izdavačkim medijskim kućama, ali dobijanje nadpredmetnog statusa predmeta srpski jezik sva bi ova pitanja dodatno politički ojačalo. Prema tome da, direktori bi trebalo da polažu za licencu da bi bili pismeni na onom nivou na kome direktori naših srpskih škola moraju biti pismeni. Dobro, tema, izvinjavam se, javile su se koleginice Nataša Anđelković, pa koleginica Zona Mrkalj, tako sam ja video, ne znam koja se prva javila. Pa, samo sam htela da dodam jednu rečenicu ako mogu pre Nataše. Tiče se ispita za licencu, ja bih molila da razmislimo i o uvođenju polaganja srpskog jezika i književnosti za sve nastavnike koji rade u školi. Dakle, ne samo za nas srbiste, zato što oni utiču na razvoj jezičke kulture naših učenika i često imaju još veći uticaj nego nastavnici srpskog, znamo već koji su problemi. Zašto da ne? Dakle, ako se ta licenca može, a mislim da može da se dopuni, jedan blagi oblik, niski nivo, nije bitno kakav, ali da se tako da na značaju i ovom našem predmetu i uopšte našem nacionalnom biću. Eto, toliko. Hvala. Da, ja ću se samo nadovezati upravo na ovo što su kolege rekle. Prosto pravilnik o licenciji je sada takav i on se više odnosi sam taj ispit na nekakvu odbranu tog rada koji je, odnosno koji je nastavnik pripremio, ali bi to zahtevalo samo jednu intervenciju, odnosno rada i onda bi moglo o tome da se razgovara, da li bi to bilo uključeno za direktore, to je sad već i neka poslovna komunikacija, ali naravno je jezička pismenost osnova i zašto da ne i za druge nastavnike, što na neki način dotiče, čini mi se, i pitanje obaveznosti, odnosno postojanja srpskog jezika i na drugim fakultetima, to bi jedno drugo, čini mi se, uslovljavalo, a opet samo treba da vidimo u sadašnjim zakonskim okvirima i pitanjima tih pravilnika koliko brzo i na koji način može to da se uradi, ali opet dotiče se ta inicijativa i to pitanje svega ovoga o čemu smo razgovarali. Hvala, evo i profesor Ivanoš Kovačević, hoće da se nadoveže. Pa ja da kažem samo da se vratim malo u svoje studentsko doba i u bivšu Jugoslaviju. I moram da kažem da je u bivšoj Jugoslaviji do 1982. godine u svim republikama u kojima je srpsko-hrvatski bio obavezan predmet za sve nastavnike koji nisu zapravo bili na nastavničkim smjerovima, a koji rade u školi, bilo obavezna pedagogija, psihologija i srpsko-hrvatski. Kako je danas uopšte moguće da neko, na primjer, ja matematičar ili ne znam bilo ko drugi, kako da radi u školi zapravo ako nema te, hajde da kažemo, opšte obrazovne pedagoške predmete. Eto, samo toliko. Hvala profesore Kovačeviću. Evo imamo jedno pitanje koje proizilazi očigledno iz složenosti čitavog problema kojim se bavimo ne samo večeras, nego duži vremenski period iza nas. Dakle, neko pita od kolega da li će i ovoga puta sve ostati na praznoj priči, dok se u praksi ništa neće promeniti. Kaže, neke kolege su na društvenim mrežama već kao praznu priču okarakterisale donete deklaracije. Misli se na deklaraciju o srpskom jeziku, o kanonu srpske književnosti, dakle deklaracije koje su donete u Tršiću u protekle 2 godine. I evo ja bih odmah dao reč mom neposrednom sagovorniku, profesoru Kovačeviću. Pa da kažem odmah da je najznačajnije zapravo što se desilo u poslednjih 10 godina, to su deklaracije. Od inicijative do njene provedbe u praksi po pravilu prođe dosta vremena. Ja ću samo da pomenem, evo tu je Boško Suvajđić, koliko smo mi imali zapravo problema da napravimo međunarodnu listu koja je ekvivalentna SCI listi, listu Međunarodnog slavističkog komiteta.
Inicijativa je bila 2008. godine, a ona je zaživjela zapravo tek u zakonu koji je Srbija donijela 2020. godine. I nikad nije prestajao zapravo pritisak na Ministarstvo prosvete i nauke da se zapravo ta inicijativa mora provesti u okviru slovenskih zemalja. Isti je slučaj sa nadpredmetnim statusom, odnosno sa statusom. Da ovo nije prazna priča, najbolje se vidi po tome zapravo što je sa tim problemima sada upoznato čitavo društvo i ministarstvo i mas mediji koji su tome pridali veliki značaj, a u to su se uključili i nastavnici. Bez njihove aktivnosti to jednostavno nikad zaživjeti neće. Jedina je mogućnost da ta inicijativa bude stalno aktuelna. A ona može biti aktuelna jedino tako i nikako ne može umrijeti zapravo ukoliko podružnice budu tražile jedna po jedna, odnosno, hajde pod navodnicima da stavljamo, da ne ostavljaju ni zavod, ni ministarstvo, ne ostavljaju zapravo u hladu, nego da jednostavno zahtijevaju da to uđe u zakon. I bez promjene zakona zapravo da ne prestaje sama inicijativa traženja zapravo njegove promjene. Jer čim zapravo se napravi prazan prostor od 3-4 mjeseca ili malo više, kao odmah se smatra zapravo da je to, hajde da kažemo, prazna priča. Jednostavno ne smije da bude ni praznoga hoda, ni prazne priče. Sada je ono što je Aco Milanović rekao, što je Boško rekao, sada je zapravo jedinstven trenutak ne da se napravi pritisak, nego jedinstven trenutak da shvate i oni da smo svi na zajedničkom putu, a posebno ministarstvo koje zapravo o tome treba da da završnu riječ, da u svemu ovome ima najviše onoga što je nacionalni interes i iza čega država Srbija mora da stane. Jednostavno mora da stane ako drži do sebe i ako drži zapravo do vlastitih zakona koje je donijela. A jedan od tih zakona koje je donijela je zakon o zaštiti srpskog jezika. Unutar svega ovoga. Kako ćete vi da štitite zapravo srpski jezik ako je imao, na primjer, isti status kao matematika? Zar je to zaštita zapravo? Zar je to zaštita samoga srpskog jezika? S te strane ja mislim da je sada sve na podružnicama i na društvu za srpski jezik i u međuhodu. Ja mislim da je velika uloga, ali velika uloga ne deklarativna, nego stvarna zavoda. Zavod kao neka vrsta, hajde da kažemo, karike između ministarstva i samih podružnica. Ukoliko se bude držala, ne tenzija, nego ukoliko se bude zapravo stalno držala ideja i stalni zahtjevi budu da dođe do toga, nema te vlade, niti ima te države koja zapravo može ne izaći tome u susret ukoliko svi stoje iza toga. I time se najbolje pokazuje zapravo da tu nema prazne priče, nego priča mora postojati sve dotle dok zapravo to što se smatra da je prazna postane puna. Pod navodnicima tog trenutka ona prestaje kad postane zapravo realizacija. Hvala. Da li bi, evo već se javlja Aleksandar Milanović sa ovom temom. Aco, molim te, izvoli. Sasvim kratko, podržavam bukvalno svaku reč koju je izgovorio profesor Miloš Kovačević i verujte mi, reč gotovo isto sam zapisao da kažem, ali pošto je on sve rekao, samo ću ponoviti. Ovde sa interkatedarskih konferencija organizatora tih sastanaka smo profesor Miloš Kovačević, profesor Boško Suvođić, Slavko Petaković, ja. Mi jako dobro znamo koliko su deklaracije odjeknule i u ministarstvu, i u OZU-ovu, i u našim medijima, i kod naših političara. I ovo govorim svima koji slušaju, dakle, ovaj naš sastanak, one su odjeknule mnogo više i uticale na razmišljanja mnogo više nego što ste to našim nastavnicima i profesorima čini. Ja razumem taj opravdani strah od prazne priče, jer smo takvih priča zaista imali decenijama jako mnogo. Ovaj put, međutim, uveravam profesore da priča nije prazna već od prvog koraka. Meni je žao što sa nama nije i profesor Aleksandar Jovanović koji je nedavno preminuo i koji je zapravo stajao možda ispred svih nas u ovoj velikoj borbi,
koji bi takođe potvrdio da do sada ni jednog sekunda prazne priče nije bilo, a da i današnji dan veliki dan našeg drugog velikog koraka, dakle početka peticije o kojoj bi trebalo sad nešto reći, plašim se da nam vreme već ističe, pa da vraćamo na problem mehanizama potpisivanja peticije, koji ubeđen sam, ne govorim deklarativno, za koji sam ubeđen da će dovesti do priznavanja nadpredmetnog statusa, do poboljšanja položaja nastavnika, ne da im se poveća fond časova, nego da se poveća broj zaposlenih nastavnika. Dakle, ne treba imati strah, nego treba imati veru da će nadpredmetni status srpskom jeziku obezbediti svima nama dobro, svima nama u nastavnom procesu i sa ove i sa one strane katedre. Neću se uključivati, hvala svima na pažnji. Hvala, Aco. Mislim da se javila i Nataša Anđelković. Da, evo samo kratko, prosto da i kolege koje slušaju i mi ovde da budemo, nekako da pojasnimo samo taj odnos. Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja, on je deo Ministarstva prosvete i prema tom nekakvom poslovnom ustrojstvu, on može raditi samo ono što od ministarstva stignu zahtevi za davanje stručnih mišljenja. Dakle, Zavod nema samostalnost u davanju inicijativa, predlaganju, pokretanju. On prosto je u tom smislu limitiran, može raditi samo ono što dobije kao nalog Ministarstva prosvete da realizuje. Ali svakako da svu podršku u tom smislu ovoj celoj priči, inicijativi daje i može se evo već onako unapred blanko računati na tu vrstu podrške u operativnom smislu i u svakom drugom. Eto, prosto o tome reč. Hvala. Evo, za reč se javio i Boško Suvajđić. Jedna rečenica, da ne ponavljam, interkatedarske konferencije su apsolutno jedinstvo struke i rekao bih, rekli smo već, Nacionalno prosvetni savet je tu su sve institucije, dakle svi smo zajedno u ovome, veliki je značaj ovih konferencija, veliki je značaj apsolutno i presudan bio profesora Ace Jovanovića. Mi se svi trudimo da artikulišemo sve to, ali prava snaga je u društvu, prava snaga je u podružnicama i zato prepuštam uprave i društvo da kaže ono što treba da se kaže. Hvala. Evo, jedno od najsvetlijih obeležja srpske kulturne tradicije je gostoprimstvo. Dakle, Društvo za srpski jezik i književnost Srbije je bilo domaćin današnjem okruglom stolu. Nažalost, mi smo vremenski limitirani, pa bih ja pokušao samo u prvom koraku, a drugi korak pripada naravno profesorki Lompar, pokušao bi da predložim neka konkretna rešenja. Dakle, ovako, ako sam dobro razumeo, svi smo saglasni u tome da nadpredmetni status srpskom jeziku i književnosti pripada po pravu i po suštinskom pravu, dakle, našem predmetu. Saglasni su predstavnici sa katedara na osnovu deklaracija donetih u Tršiću, saglasni su i predstavnici Zavoda za unapređivanje i obrazovanje i vaspitanje Republike Srbije. Prema tome, naš današnji razgovor nije samo razmena mišljenja, jer mi već dobro poznajemo jedni druge i znamo mišljenja koje su izneta, već u izvesnoj meri predstavlja i obavezu. Pa bih ja predložio sledeće, pošto je iskazana dobra volja sa strane katedara i sa strane nadležnog zavoda, predložio bih sledeće, dakle da Društvo za srpski jezik i književnost Srbije u narednih 15 dana, neka bude 15-ak, formira radnu grupu koja će izaći sa konkretnim predlogom rešenja, a naravno radna grupa će nakon iznošenja konkretnog predloga, zatražiti podršku od naših kolega širom Srbije. Jer mora se priznati, biće Društva za srpski jezik i književnost Srbije čine naše kolege koje neposredno učestvuju u nastavnom procesu i mi ne možemo zanemariti njihovo mišljenje. Dakle, praktično, ako smo danas došli do saglasja i do sazvučja naših mišljenja, sledeći korak je vrlo jednostavan sa naše strane. Dakle, formiranje radne komisije, radna komisija formira dokument i onda traženje mišljenja ili podrške, kako god hoćete, od naših kolega koje učestvuju neposredno u nastavnom procesu. Mislim da ćemo tako imati punu snagu i da nas onda ne može zanemariti ni ministarstvo, jer mora uzeti u obzir onda i razmatrati, prihvatiti. Naravno, jer ministarstvo je na kraju svodno, ono donosi konačnu odluku i pokreće onu finalnu inicijativu, ali u svakom slučaju ne može nas zanemariti.
Ja bih sad dao reč profesorki Lompar na kraju. Hvala. Ja samo da pitam naše dve koleginice koje nisu dale neku završnu rečenicu, Zonu i Rajnu, da li žele nešto još da dodaju pre nego što zaključimo ovaj okrugli sto? Ja mislim da sam sve rekla, evo Rajna. Dobro. Rajna? Pa ja bih isto mogla samo da se složim naravno sa svim ovim što smo čuli danas, apsolutno se slažem i mislim da mogu samo još jedan put da ponovim koliko je važno to, uopšte te interkatedarske naši skupovi, koliko su oni u stvari važni. Ja ne znam da li su kolege toga svesne, koja je to moć, jer mi se do sada nikada nismo na taj način okupljali oko određenih ideja, dakle da cela struka stane naravno preko svojih predstavnika iza nekih ideja, iza nekih zajedničkih projekata, to je stvarno velika stvar i zato mislim da je to daleko od prazne priče i potpuno se slažem sa svim ovim što smo danas čuli. Hvala i ja ću onda samo na kraju da uradim ono što je možda najvažnije, a to je da dajemo obećanje da ćemo u naredne 2 nedelje, ovako kako je rekao kolega Petaković, sastaviti taj dokument koji mislim da ne bi trebalo da bude dugačak, već bi trebalo da bude kratak i jasan, da ćemo svim kolegama, to kažem i ovim kolegama koji nas slušaju, a obavestit ćemo i ostale preko sajta Društva za srpski jezik, i potrudit ćemo se da posle potpisivanja tih zaključaka taj dokument predamo ministarstvu i insistiramo na njihovom odgovoru, ne puštamo da ta stvar se zaboravi. Eto, ja mislim da bi to bilo neki zajednički zaključak ovog našeg okruglog stola. Nadamo se da su zadovoljne kolege koje su postavile pitanje na onome što su dobile kao odgovor, a ja se mojim sagovornicima i dragim kolegama zahvaljujem i eto, nadam se da ćemo se videti u okviru radne grupe i još jednom konkretnijem poslu. Hvala vam svima i doviđenja. Hvala Vesna. Pozdrav. Doviđenja, hvala. Pozdrav. Prijetno.